Eto i ovo smo, da tako kažem, doživeli u Njujorku. Naravno, daleko je Bojan Ćirić, rođeno dete Pirotsko. On i ja se već duže vremena dogovaramo. Naime, ja želim da krenem u potragu za Piroćancima diljem sveta. Bojane, ovde kod nas je tu negdje još malo pola dva. Kod tebe je 6+. Kod mene je pola 8 ujutru. Pola 8 ujutru, o, dobro jutro. Da, hvala. Hvala na pozivu i dobar dan. Dobar dan i pozdrav za sve moje Piroćance. Odmah da podsjetimo, Piroćanci te mnogi znaju, ali mi imamo onaj tradicionalno pitanje. Od koji si, Bojane? Poreklom sam iz, moj otac je rođen u selu Izvor, poreklom sam od Lulini, što bi se reklo, tako da eto, to je to. Tako, kad god sam u Pirotu, ja naravno svratim do Izvora, obiđem imanje koje imamo, koje trenutno moj brat obrađuje i to je to. Ja znam tebe kao mladića ili možda i manje. Kad si otišao iz Pirota? Pa jeste, ja sam otišao prilično rano iz Pirota, prvo nakon završetka gimnazije, otišao sam prvo u Beogradu u vojsku, nakon odsluženja vojnog roka, nastavio sam sa studijama u Beogradu na Fakultetu organizacionih nauka, gde sam diplomirao kao student generacije. Nakon toga sam se vratio u Pirot, radio par godina, imao neke planove vezane za konkretno za struku koju radim i pravljenje neke kompanije i tako dalje. Međutim, nakon bombardovanja 99. ti planovi su se malo izjelovili, što bi se reklo. U tom trenutku dobijem neku ponudu da se ponovo vratim u Beograd. Vratio sam se u Beograd, radio u nekoliko beogradskih IT kompanija i ono što kažu moj career breakthrough iz kada sam dobio ponudu da radim za Pexim Solutions, sadašnji ASECO, Southeast Europe, gde sam dobio ponudu da osnujem sektor za business intelligence, za bankarstvo, i tu sam, da kažem, za kratko vreme napravio veoma dobre rezultate, stvorio veliki tim, izašli smo van granica Srbije, radili neke projekte na Bliskom istoku, sarađivali sa velikim američkim kompanijama, IBM-om i Microsoftom, sa njihovim centralama i, što kažu, dobar glas se daleko čuje. Tako da sam 2010. godine dobio ponudu od Capgemini kompanije, to je inače francuska najveća consulting kompanija, ali sam ja dobio njihovu ponudu iz njujorškog ofisa da počnem da radim za njih, te to sam, da kažem, prihvatio i od 2010. sam u Njujorku. Nakon 2,5 godine rada za Capgemini dobijem ponudu od Deloitte-a, koja je najveća svetska konsultantska kuća. Prelazim kod njih i manje više od 2013. godine radim u Deloitte-u. Trenutno radim kao jedan od senior lidera u njihovoj praksi, u njujorškom ofisu i konkretno ono čime se bavim, vjerojatno će vaši gledalci i slušalce da zanima konkretno šta je moj posao. Znači, danas svi znamo da je praktično poslovanje zasnovano na informacijama. Dobri poslovni rezultati su skoro isključivo zasnovani na dobrim informacijama i moj posao je u principu da omogućim velikim bankama, svetskim bankama, da svojim informacijama upravljaju na način kako će najbolje da ih iskoriste za donošenje odluke i ostvarivanje pozitivnih poslovnih rezultata. Znači, ta priča ima malo drugačiju dimenziju u inostranstvu, posebno u Americi, gde su ogromne banke, svetske banke, ogromne količine informacija i
bez obzira što u tim bankama, da kažem, rade veoma stručni ljudi koji se takođe time bave, vrlo često se pojavljuju neki kompleksni problemi koji ni oni ne mogu da reše i onda tu nastupamo mi konsultanti koji im pomožemo da te probleme reše. To je ukratko. Bojane, danas više nije vest da neko iz Srbije ode u inostranstvo. 2010. godine, pretpostavljam da je to bilo malo ređe. Taj način, ta odluka da ostaviš i svoj grad i svoju zemlju, to nosi sobom dosta trauma. Na koji način si odlučio, koga si ostavio ovde, šta si tamo našao? Pa moj slučaj je bio vrlo specifičan za ono vreme, mada mislim da nije za ovo vreme sada, ali u principu ja sam otišao prilično kasno. Znači, u tom trenutku sam već imao 39 godina, 2010. kad sam odlazio. Ali u suštini, mi smo imali zaista, imam porodicu, ženu, dvoje dece, mi smo zaista imali lep i udoban život u Beogradu, dobra primanja, dobre poslove i tako dalje. Ali jednostavno, došla je ponuda, ponuda je bila na stolu i onda je bilo ok, hoćemo li da probamo. Ja sam se nekad uvek vodio nekom pričom da kada je ponuda na stolu i kada postoji šansa da se uradi nešto veće i tako dalje od onoga što radiš, onda je bolje da kreneš tim putem, makar i ne uspeo, ali ćeš kasnije bar reći ok, probao sam i to je to. Nećeš onda ići sa nekim pričama u smislu da sam onda prihvatio tu ponudu, ko zna šta bi bilo i tako dalje. Tako da eto, ja sam uvek bio sklon tom pričom, idemo uvek napred i na svu sreću za sada se to već plaće. Tako da eto. Da, za razliku od drugih ti si otišao na sigurno, koliko sam te razumeo. Jeste, apsolutno, da. Znači, ja sam imao ponudu na stolu, odmah sam imao posao, sređene papire i tako dalje, tako da to sigurno bio veliki faktor u donošenju odluke. Znači, kao što se rekao, mi smo imali jako dobar život i u Beogradu, tako da je bilo neka priča, ono, idemo na neke druge varijante, verovatno ta odluka ne bi bila tako da. Mnogi sanjaju američki san. Da li ti možda kažeš da si i sanjao i da li si sretao naše ljude koji još uvek sanjaju? Pa da, znači u Americi, a pogotovo u Njujorku, svi sanjaju taj američki san i ono što kažu u Ameriku, pa pogotovo u New York, jer New York zaista važi za nešto posebno, čak i van Amerike. Jednostavno, svi pokušavaju da dođu ovde, ogromna je konkurencija, svi sanjaju taj američki san, ali jako mali broj ljudi ga ostvari. Generalno je upravo zbog toga, zbog te ogromne konkurencije, ogromnih zahteva i tako dalje, taj američki san je, da kažem, mnogima nedostižan i svakome zavisi, da kažem, šta je taj američki san, da li je to zaraditi puno novca, da li je ostvariti se u struci i tako dalje. Ja sam našao tu neku sredinu u smislu da sam jako zadovoljan samom odlukom što smo došli ovde i rezultatima koje sam postigao. Trenutno radim kao jedan od senior lidera u najvećoj konsultantskoj kući na svetu. Moji klijenti su najveće banke na svetu, globalne banke, banke na Wall Streetu. U samoj kompaniji vodim jedan od timova koji je već 8. godinu za redom proglašen kao najbolji tim na svetu u oblasti u kojoj se bavimo. Tako da, eto, da kažem, Beroćanci imaju svog predstavnika u nekom svetskom nivou i jako sam zadovoljan. Znači, ja mogu da kažem do sebe da sam svoj američki san ostvario. Tako skromno govoriš o veoma značajnim stvarima. Interesuje me, ti se organizovao životno, porodica, sve tamo.
Jeste, jeste, sve tamo, znači, interesantno, znači, kad sam dolazio ovde, prvih mesec, dva dana sam ja došao sam da ukolo napravim život za nas, prvih mesec dana živio u hotelu, traženje stana, ono, kupovina nameštaja, od tanjira do kašika, viljuške i tako dalje. Porodica mi se pridružila par meseci kasnije, kad su deca završila godinu, od tada smo svi u Njujorku, sad su već malte ne svi na svom putu, sin je već završio fakultet, čerka je trenutno na fakultetu, supruga takođe radi, tako da možemo da kažemo da smo se dobro stacionirali ovde. Kako govorite srpski? A kako razmišljate američki? Pa da, u kući govorimo srpski od početka, naravno na poslu, školi i tako dalje, engleski. Tako da je to. Ja govorim pirotski, svi me razumeju, iako supruga nije iz Pirota, ona iz Smedereva, ali generalno to je to. Mešavina srpskog i pirotskog, što bi se rekao. Pirotskog dijalekta, da. Bojane, interesuje me sad, da li Srbija zna za tebe? Da li Srbija ume da naše ljude, umne ljude koristi? Pa dobro, u principu to je generalno osetljivo pitanje. Ja sam u mojoj struci poznat, da kažem, u nekoj toj, u nekom tom delu populacije ili javnosti koji se bavi tom strukom. Svojevremeno sam, kažem, još u Srbiji sam imao dobru karijeru i u toj nekoj novoj oblasti koja se pojavila u to vreme, sam napravio neki tim koji je bio lider u Srbiji i objavio sam neku knjigu u tom periodu koja se i dan danas, mogu da kažem, srećan sam da se i dan danas koristi na nekim univerzitetima kao literatura za neke predmete. Tako da je to, ali u nekom domenu nisam, da kažem, nešto popularan kao estradne zvezde i tako dalje, ali u tom nekom domenu struke mi ljudi znaju. Da li oko tebe, New York je veliki grad, da li ima naših ljudi? Pa ajde da malo suzim, da li ima Piroćanaca, da li se srećeš sa nekim? Ima, naravno, ima ja, puno naših ljudi, kad kažem puno, to je, ja mislim da su neki podaci da ima nekih 30-40 hiljada ljudi sa naših prostora, poreklom, ima nekih, da kažem, grupa, Facebook grupa i tako dalje, Srbiju u Njujorku, gde naši ljudi se komuniciraju, ima nekih događaja gde se okupljaju. Mi se družimo sa nekim ljudima od pre, da kažem, 5-6 godina, imamo i, da kažem, neke jako dobre prijatelje, Piroćance, tu je Nino Slavas sa porodicom. Koji su to? Pa meni neke. Koji su to? Pa evo, znači što se Piroćanaca tiče, baš sam rekao, znači Nino Slavasić, on je radio u, ja mislim, u Meridian Banci kao jedan od direktora, ali pre 5 godina su i oni došli u New York, ja sam porodicom. Reci mi, na koji način držiš kontakt, pre svega s Pirotom, a potom naravno sa svojom zemljom? Pa, generalno sa prijateljima i porodicom u Pirotu se čujemo ovako kako god mi sad pričamo, znači preko WhatsAppa ili Vibera. Jednom godišnje dolazimo u Pirot, to je uglavnom leti, preko leta provedemo nekoliko nedelja, mislim, dolazimo u Srbiju, ja sam otprilike nekih pola vremena provedem u Pirotu, pola vremena provedem u Beogradu, gde smo živeli pre odlaska u Ameriku. Što se samog Pirota tiče, stvarno volim da dođem u Pirot, da se vidim sa društvom, sa prijateljima, obiđem pirotske kafane redovno svako veče, jedan burek od Obrice ujutru, svako jutro, to mi je, da kažem, omiljeni
zdravi doručak, pošto se ovde hranim zdravo, malo da damo i duši oduška kroz najbolje bure koji bar za mene. Obožavam, pošto sam, da kažem, aktivan sportski, obožavam svako jutro, znači možete me vidjeti kad sam u Pirotu, svako jutro sam na keju, nekom trčanju i to je to. Vidim, aktivan si, pratiš naš portal, imate i na profilima. Jeste, aktivan sam na društvenim mrežama, mislim da i nekim mojim prijateljima interesantno da objavljamo neke naše priče iz Njujorka. Da, što se Pirota tiče, pratim sve portale, pratim vesti, u kontaktu sam i sa mojim drugarima, gradonačelnik Vladan Vasić je moj, privatno moj dobar drug, tako da sam u toku i jako sam srećan, znači to sam i par puta rekao, jako sam srećan kako se stvari odvijaju u Pirotu, posebno u smislu infrastrukture, sportskih objekata, održavanja samog grada i tako dalje. Znači, to se stvarno primeti i vidi se razlike. Mislim da je Pirot jedno... Mislim, uvek je meni bio, ja sam Piroćanac i tako dalje, uvek je Pirot bio nešto posebno za mene, sa nekim najdubljim korenima, ali mislim da sa ovom infrastrukturom i tako dalje, da Pirot je jedno sjajno mesto za život. Jeste mali grad, ali je sjajno. Da li naš portal može da udovolji tvoje znatiželje? Jeste, apsolutno. Jednostavno, vesti, ja posebno volim, vezan sam i za sport i za radnički i posebno, da kažem, volim da čitam vaše tekstove. Kada je u pitanju sport i radnički, što je to malo više od novinarstva, znači nije samo novinarstvo, pa tu je i neka, vidi se emotivna strana i dugogodišnje, da kažem, praćenje i tog kluba i ljubav prema tom klubu, tako da se to vidi kroz tekstove, tako da je, eto, meni to jako interesantno. Bojane, Vladan je tvoja generacija, ko je još od tih poznatijih? Čisto da ih pomenemo, oni će sigurno se sete tebe. Pa ja mislim, znači ja sam jako srećan... Ti si bio gimnazijalac, jel da? Jeste, ja sam bio gimnazijalac i jako sam srećan što sam deo te generacije. Mislim da je to ne sjajna generacija, to je generacija koja je završila gimnaziju 90. godine. I veliki broj ljudi ima jako uspešne karijere, da kažem, čak pogotovo iz mog odeljenja, mi smo bili matematičari, ali ima jako uspešne karijere. Recimo, Petar Nikolić je jedan od direktora u francuskom Michelinu, imamo Sašu Panića, imamo Dragana Stojanovića u Telekomu. Imamo još nekoliko ljudi koji su na vodećim pozicijama, bukvalno ljudi moje generacije su trenutno na vodećim pozicijama u Michelinu. Imamo Vladana Vasića koji je isto jako uspešan u svom poslu, tako da imamo još, da kažem, neke drugarice, školske drugarice koje su doktorirale i jako su uspešne u Beogradu u nekim hemijskim naukama, genetici i tako dalje. Tako da mislim da je to stvarno bila sjajna generacija. I za kraj, ako te Pirot i Srbija budu pozvali da nešto uradiš za ovu zemlju i ovaj grad, šta bi to moglo da bude? Pa, u principu, ja sam radeći kroz, sad ulazim u neke veteranske vode, znači preko 26-27 godina iskustva, sa ovim iskustvom od 12 godina u Americi, radeći u najvećim svjetskim kompanijama, ono što mogu da ponudim je sigurno iskustvo koje sam stekao, a koje opet može da se primeni. Ja sam već razgovarao sa gradonačelnikom Vasićem o nekim idejama vezanim za razvoj IT industrije u Pirotu i tako dalje. Da kažem, nažalost, trenutno okruženje u kome radim i kompanije koje radim
nisam u nekoj poziciji da sada dovedem neke investitore u Pirot i tako dalje. Recimo, čuo sam da postoje neke kompanije iz Južnoafričke republike koje su napravile, da kažem, svoje odeljenje u Pirotu, zaposlele neke ljudi i tako dalje. Znači, u ovom trenutku ja nisam u mogućnosti to da uradim, ali eto, nekim svojim iskustvom i tako dalje, sam uvek na raspolaganju i Pirotu i sredinu. Kad se vidimo u Pirotu? Apsolutno, ovog leta, da, najvjerojatnije u julu. Videćemo se.